najnovija poezija. Sve veća je časna ludost da verujemo u ono čega nema, da će ga jednom biti. Žudnja i potreba da zaživi bez prevaziđenih obrazaca. Najnovija poezija koju pesnici još ne umeju da recituju, koja se ne može nijednom rečju opevati, koja se ne sluša i ne govori, koja je doslovno bez reči i sa više duše, no rečima tvorena, čije poreklo sve živo sluti i čije devičanstvo ne treba niko da dokazuje, koja nas čeka da je otkrijemo i pokažemo svetu, koja se ne uskraćuje ni jednom zaboravu, ni jednoj rani, koja neće biti nejaka, poput dosadašnje, i nečitka, koju ćemo prosto prepoznavati bez slušanja i gledanja, bez čula, koja nije privilegija pesnika da je kažu i čijoj lepoti će se napokon prilagođavati svet. Uđi u pesmu. Autor Vojkan Đurđević. Uđi u pesmu. Verujem, to je ljubav. Zauvek nestvarno lice izneto glasom srca. Nedogled u njegovom kružnom toku. Nek se rečenice sa tačkom na svom početku odvežu. Da reči prestanu biti usamljene, jer samo rečima ispunjeni još smo više u sebi. Varljivo je svetlo navike da se nešto istinito kaže. Pevanje se izmotava sa patetikom. Metafore se kockaju sa iskrenošću, ali ne varaju onog što se oslobodio reči. Znaj da postojiš i tamo gde još nisi. Gde te tvoja nezamenljivost još uvek čeka. Premda zvučim kao srce kada pređe svaku meru, još me ne čuješ. Još niko ne čuje moje zavete. Sve živo, premereno svojim sudnjim časom, još jednom se rađa. Na mestu gde ga najviše ima, još se na to čeka. Od mene odmetnute reči tebi izjavljuju ljubav. Uđi u pesmu. Hajde, kao u praznik susretanja, sa svojim poreklom negde izvan sebe. Kao u svoju neiskazanost koju drugi izgovara. Hajde, uđi, ključaonicu pesme otkrij našem danu, koji luta u dalekoj budućnosti. Može li jedna reč postati istinita priča? Što ne uđeš? Buncanje poezije. Autor Vojkan Đurđević. Izabrala si me da te katkad kažem svetu. Evo, nehajno prelazim most između dve samoće. Sunovraćen u sebe, gde me još krilatog ima. Previše je buncanja o ljubavi.
Onaj sam što je opozvao svoje stihove o sreći, koga se deo prošlosti stoga odrekao. Ove bore skrivaju vreme prošlo, ozareno snom što se opire buđenju. Moje ruke se završavaju sa tvojim prstima. Osuđen sam davno izgovorenom pesmom o tebi. Srca zalutalog među nedorečenostima. Nebom šetam sa tobom dok spavaš. Očigledno je zbog odanosti poeziji se može poginuti. Ja sam lice svojih reči. Moja bol me iznova oživljava. Ali, između dve tuge valja ostaviti radosne tragove. I granuće tajna iz njenog grla, ljubav. Nagu dušu greje mi dugo očekivano čudo u srce zariveno, od kojeg bih mogao namrtvo sagoreti, ne ostvari li se. Pesma me podučava kako da volim. I kada se niko ne usuđuje da je objašnjava, lepota smisao ima. Njena tajnovitost nam oduzima reči. U tvojoj krvi vrim. Autor Vojkan Đurđević. Čekao sam te, da mi između rebara zapleteš svoje korenje, da mi nikneš iz očiju i olistaš. Paškareći se ispod tvog potiljka vrim ti u krvi. Tvojim vriskom dozivan, mlazom svoje krvi perem otrov. Na vrhovima tragičnih strela da noć ne otuđi oganj od nas i nas od sebe samih. Premda još koračamo odvojeno, tvoja prisutnost je neumoljiva u mojim nesanicama. Sretao sam se sa tvojom tugom. Tražio sam te u bezbrižnosti, prisutnoj između srodnih bora, bujajući ispod zajedničke kože iza svog osunčenog čela prenut u poplavi tvoje krvi i moje. Čekao sam te sa pesmom, umivenom u zajedničkoj molitvi, ispevanom u tvojoj plodnoj utrobi. Privlači me tvoja strogoća, kreje me svitanje sunca. Ispod tih namrštenih obrva znam te jer sa mnom spavaš u mislima. Tvoje lice se ogleda u mojoj glavi. Zapis u našim kostima ne bledi i nema nas još u nama, a ima nade u želji koju gajimo. Zbog tebe ću zaboraviti sve znanje i veštine. Biću ti arterija duše, ulivaću sebe u tebe i obrnuto. Tek kada se sretnemo, znaću da je pravedno što ranije nisam progledao. Kada se upoznamo, poznavaću ljude. Dok sam te čekao, poezija me nije napuštala. Naprotiv mnogih pokazatelja, stihovi su me uveravali da nisam umro. Iz dva oblaka tvoja je lepota isplakala kišu na plodnu goru. I ja sam se negde opet rodio.
još će se čuti srce. Zalutao sam u tvoj san, u dom za decu koju treba usvojiti. Moja odanost sad može da počiva. U tebi još mog srca ima i njegove rane. Ali nema tvoje reči u meni i nema zaborava onoj vatri raspaljenoj pogrešnim redosledom vremena. Dok mi zvezdana noć obuzima krvotok, ne vidim više svoj osmeh na tvojoj usni. Tom čudu se nada još jedino pesma. Ne možemo bolje mi od nas. Sada smo hrana sećanjima. Požnjeveno žito što je izdašno rodilo. Još se susrećemo samo u stihovima, ispisanim kao epitaf iznad nečega što se nazivalo sreća. A trebamo dalje koračati, tako nepomični, kao završena sreća. U srcu je bukvar naše duše. Ko čuje tišinu, taj ima šta da kaže. Još čujem tišinu. Još imam o čemu da pevam. I kada me ne bude, još će se čuti srce moje. Dovoljna za čudo. Autor Vojkan Đurđević. Tebe budnom održava najbolja slika od vajkada. Sve do ove pesme moja sećanja te kao svoje dete nose. Zalivane tobom rastu moje velike konjske oči na čelu, između dvije žive bore jatovarnica se žari. Zauzimaš mi misao kao odbegla vernost, u koju se srce uporno kune. Odvažna da nadom pomiluješ nepristupačne slapove uzaludnosti u meni. Ti si rušeći zidove očvrsnula moju kuću, sazidanu na jednoj žudnji. Moj si najdublji pad u samog sebe. Tebe neminovno dišem. Postojiš, jer postoji riječ koja te objašnjava, kao svakodnevna molitva. Ti si jedina godina koja nikada ne prolazi. Beskrajan glas ugnežden u labirintu mog uha. Moja si prenaseljena planeta, samo sa dva žitelja, poreklom iz iste pesme. Lađa koja je plovila po svim vodama i pustila korenje u slatkoj tečnosti ovog mora. Svekoliki pigment za moje sive misli. Slika neomeđena spoljašnjim svetom. Čudesan prvi udisaj novorođenčeta. Ti si reč dovoljna za život i pesma dovoljna za čudo, koja se usavršena ponavlja i koju po ko zna koji put iz početka piše. Preživljavanje pesme. Autor Vojkan Đurđević. Je li stvarna reč koja obmanjuje? Je li stvarno sve
što pesma kaže i čemu se čudi, a ne diše. U ponekoj od reči na početku i na kraju svakoga ima. Svako pred samim sobom iz svog detinjstva neka pogne glavu. Tako ćemo ojačati. Prepušteni težini vlastitih reči da ih svuda ponesemo. Voda koja se nikad više neće vratiti je preljuba prošlosti sa budućnošću. A najljepše nas je voda dodirivala. Kap sadašnjosti, tačka u nama koja se u beskonačnost isteže, strpljenje da se sveopšta reč dosanja, da se sa njom sve kaže. I javom osporeni snovi još postoje. Sačuvana nevinost koja nije nevina. Preobražaj lepog koje više nije lepo. Nasuprot čvrstih obećanja njišu se preostale senke reči u krvotoku. Tetovirani jezici nas lažu. Razdevičan je čitav svet. Iskočile su na nas saveti iz stihova. Udomili smo ih. Zato što ne vole smo ići bosonogi po betonu. Bez reči gasili smo kičmu travi. Sve je manje života za život. Mrtve su reči kojih se niko ne seća. Ali je živa nada da će ih pesnik vaskrsnuti. Usudit će se da miri pesme sa pesnicima i da ih razvađa od sveta. Pevaće putem kojim niko neće. Tajanstven je izbor reči naših očiju kad se do korena međusobno upare. Evo, poslušajmo. Neko je iz duše u pesmu pretakao jesen. Neko sa sadašnjim vremenom ume da umre. Živa pesma preživjeti može, ni jedna druga. Odlomak pesme, odlomak večnosti. Noćašnje beleške. Autor Vojkan Đurđević. Imitacija umiranja. Rastavljena na slogove, kruži pod mesecom kao narodna igra. Ja sam ponoć koja je izgnana van vlastite noći. Kvase me pitomi dodiri naše zemlje, u koju ću leći. Ja u drugu zemlju ne mogu da poverujem, osim u svoju, koja me kap po kap opija i koja me od svih ozbiljnije ljubi. Iznad večnosti sunce sija, svuda okolo njene su vene. U njenom oku vidim čvor povezanosti zvezda i svetlosti. Svoja rebra poslagaću u ljubav kao u grobno mesto. U pesmu koju niko nije slutio ni očekivao i koja nikome nije nedostajala, izuzev meni. Pesma. Njen sam sin i njen sam otac. Slevitom neodređenošću moguće je očitati njenu širinu. Pesme će progovoriti između sebe sa nečim živim, zamenit će reči, izmislit će autore bolje od postojećih. Pesme će sasvim pročitati pesnike. Nepoznatog svetu, u noći
koju ne uspevam da prenoćim. Pročitaj me, sunce. Ali se čuvaj sadašnje teskobe reči na koje se nebo ne oslanja i drskosti mračne praznine bez neba. Trenutak, zamenjen trajanjem u pesmi, pohvala je širokoj duši pesnika. Podvig. 100 puta na drugom mestu se obreći, u jezgru zemlje sekundo podne svoj odlomak večnosti steći. Plodne kapi. Autor Vojkan Đurđević. Iz noći u noć plodnim kapima natapaš moj snov. Svojim licem nadahnjuješ razvijeni sluh srca, uši te veličaju. Široke slutnje se naziru u mrvi tek iskopane nade. Istina na usni bez reči. Tvoje zrno vere teži svom poreklu nama. Žive reči ismevaju smrt svojom nepotkupljivošću. U sebi negujem pozegnjenu sreću koja čezne da je oporavljenu vratim. Ako ne posustanem da odjekujem, bezvremen će me reč u tebi.